Uđimo ljubljeni na uska vrata, jer široka vrata u propast vode. I mnogi ljudi zavedeni grehom srljaju tamo, a Isus ih zove. A uska su vrata i tesan je put što vodi u život, u večni život. Ima nas malo što nalazimo ga, mnogi su pozvani, odazovi se i ti. Isus je put, taj uzani put, istina, život što vodi do Otca. Ja volim da idem uzanim putem sa Isusom zajedno, ne promašujem. Isus je istina i osvetljava put, tu nema mraka na uzanom putu, ali ima trnja, ima samoće i malo je onih koji njime hode. Isus je život koji se živi na uzanom putu što vodi u večnost. Isus su vrata, vrata na nebu i do mog srca gde Isus živi. Uzani put, Isus je sam, jedini put koji sigurno vodi do Otca. Otac nas prima raširenih ruku u zagrljaj svoj, jer Bog je ljubav. Bog Otac uvek je sve nešto lepo, najlepše nešto što svima nam treba. Uđimo ljubljeni na uska vrata što vodi u život i nebeskom Otcu